toj priči koju čitamo u Svetom pismu, gde se kaže da je lakše kamili da prođe kroz iglene uši nego bogataš da uđe u Carstvo nebesko, je veoma interesantna misao i mudrost sadržana. Samo bogatstvo po sebi nije loše. Nigde se ne kaže da je biti bogat principijelno i već u startu je greh. Na kraju krajeva mi imamo priču o talentima gde Bog nama govori da mi treba da maksimalno iskoristimo svoje talente što smo dobili, pa čak i onaj koji je u toj priči o talentima dobio 5 talenata i uspeo da udvostruči, znači da dobije još 5 talenata, on biva nagrađen, još dobija plus, što kaže talenat, dobije ekstra nagradu što je bio tako vredan. Znači, biti vredan, biti marljiv i raditi na sebi i na svom razvoju i time možda steći bogatstvo nije samo po sebi loše. Ali šta znači onda to da bogataš ne može da uđe u carstvo? Zašto on ne može da uđe ako bogatstvo samo po sebi nije loše? Pa to znači da bogatstvo ima potencijalno takav uticaj na nas i na našu ličnost da dođe do otuđenja. Znači, šta znači svi oni koji su možda neke bogataše upoznali, su čitali o njima ili su možda sami bogataši, osjeća to da kada je čovek jako bogat, da polako gubi prijatelje, ne zato što oni odlaze od njega, nego zato što se on povlači. Jer sve manje ima poverenje u ljudi, sve manje ima ljudi kojima on veruje. Jer u suštini svaki bogataš ili neko ko je, na primjer, poznat, polazi od toga da mu ljudi prilaze ili žele da se druže sa njim ili žele da imaju veze sa njim samo zato što je on bogat ili zato što je poznat. I zato on sve manje i manje ima poverenje prema svim ljudima oko sebe. Što ima manje poverenje ljudima oko sebe, on ima manje veze sa njima, ima manje ljubavi prema njima. I opet dolazimo do toga da je čovek koji je bogat vremenom postaje sve usamljeniji, sam je. A mi smo čuli da Bog nama dao te 2 zapovesti, da ljubimo bližnjeg svoga i Boga. Znači, kako da ja volim nekoga ako se ja zatvaram, ako sam ja usamljen, ako ja više nikome ne verujem. Znači, mi ne možemo da se spasimo onda, kao bogataši, jer nikome ne verujemo i ne ispoljavamo ljubav prema nikom drugom i ne stvaramo zajednicu. Znači, suštinski, bogatstvo utiče na čoveka da se on otuđi od ljudi, da postaje sam, egoista i da u nikoga nema poverenja. I tu je onda sebe zatvara od ljubavi koja je neophodna za spasenje, ljubav prema bližnjima i automatski onda ljubavi prema Bogu, jer se on veže onda za te materijalne stvari i one su mu najvažnije i on sebe vidi kao centar svoga života, sebe i svoje materijalno bogatstvo i time se liši i ljubavi prema Bogu. I time sebe zatvara od mogućih spasenja i zato je teško bogatašu da uđe u Carstvo nebesko, ne zato što je, kažem, bogatstvo samo po sebi loše, nego zato što je bogat, otuđuje se od ljudi i postaje samac i koji nema nikakve veze više sa ljudima. Cela ekipa Libe Ortodoks i ja lično radujemo se svima vama, našim budućim članovima i nadamo se da ćemo vam uspeti da pomognemo u toj najvažnijoj stvari, da nađete ljubav svog života. Volite pravoslavno.